Dobro veče ljudi. Danas pričamo o još jednom divnom prelepom filmu Marka Đorđevića. Ili Marko Kukumene, Marko Đurić. Đurić. Je li to ovaj? Jeste. Snimaj ponovo, brate. Dobar dan ljudi, znači radimo vrhunski film Marka Đorđevića, našeg sjajnog režisera i jedne divne ekipe glumaca koje prave izgleda jako lepe filmove. Analizirali smo pre neki dan kako se zove? Moj jutarnji smeh. Moj jutarnji smeh. I sada ćemo analizirati Za danas toliko, to je novi film iste ekipe. Kafica! Ajde ovako da ih ne uhvatim. Koji je sad, mi smo ga gledali na festu dan posle premijere. Ja se nadam da je i dalje u bioskopu. Ne, nije još uvijek krenuo. Pogledala sam, tek će 27. marta krenuti projekcije u bioskopu. Znači, bukvalno možemo da naložimo ljude da idu da gledaju. Strava, da. Ljudi. Ja bih voljela da mi idemo da ga gledamo još jednom, ako uspemo da se organizujemo, pošto evo sad ćemo bukvalno da pričamo o filmu. Znači, ponovo snimali smo se, propao je snimak, sad je ovo već kao priča bukvalno na osnovu sećanja od jednog gledanja iz bioskopa od pred 10 dana, ali meni se toliko dopao na prvo gledanje da sam bukvalno bila kao, hajde, mislim, ja ti inače ne snimam za snimanje, ali sam ovo bila kao, hajde snimam, mnogo je lepo. Meni se zapravo, samo sam ti uletela sad, od ova dva filma, ovaj Za danas toliko mi je... Priča. Mi je apsolutni favorit između Moj jutarnji smeh i ovaj, znači ovaj. Ali ne znam da li si hteo još nešto da dodaš pre nego što... Ja sam samo za bioskop htela da kažem da će tek biti i volila bih da ga gledam ponovo. Da, znači ljudi, spoilovat ćemo skroz film. Ali i nećemo, zato što kao... Reći ćemo, brate, celu radnju, mislim. Koju? Nema radnje. Ima, brad, ovo ima radnju. Film. Ima radnju koja može da stane u jednu rečenicu. Dakle, poenta ovog filma je stvarno u prikazu, ne znam, dve nedelje kao događaj iz života jedne porodice tokom dve, tri nedelje leta. Da. I to je to. Otprilike kao nema šta da se spojluje i nema šta da se prepriča. Ovaj film stvarno mora da se gleda. Zato što lepota ovog filma jeste u uhvaćenoj čaroliji leta. Bukvalno. Komunicira te poruke koliko je bitno biti sa porodicom i bliskim ljudima, uživati u tim trenucima, koliko god je život težak i nepredvidiv i vrlo surov ponekad, kao i dalje imaš te momente da, kao ne znam, sunce ti lepo pada na reku i ti si na čamcu sa... Lupaš gluposti, guraš burazera u reku, kao... Ili guraš taj bajs uveče i kao noć miriše na nešto predivno. I kao da imaš te male fragmente u životu koji su dovoljni da ti oboje stvarnost u nešto jako lepo. Tako da ovaj film prenosi tu poruku da život jeste lep koliko god je u isto vreme i tragičan i tužan i naporan i surov i užasan, ali je kao lep. I to je njegova vrednost, tako da morate da ga gledate. Stvarno ljudi, ovo je ogromna preporuka svi u bioskope da gledate ovaj film. Ovo je totalna jedna meditacija od filma. Jeste. Srpska meditacija, bre, ono, kragujevačka. Znači, kao... Zapravo je to kao uhvaćeno, meni najlepše zato što je ovo toliko različito od svega što ove, ovo su ono kad ja iskopam neki iranski film pa ti pustim i onda ti platiš, znaš kao pokret. Koji sam iranski film? Pa lupam iranski, ali kad ti ja iskopam neki, kapiraš kao,
ono arci filma, kao evo ga Srpski brat u Kragujevcu, isto to, kao samo je nekako... Pa lupam ono s detetom, brate. Nije to ta tema, ali je to taj, kapiraš, to je taj senzibilitet. Koje s detet? Where's the friend's house? Ne znam kako se prevodi. Da, okej, okay, da, ta, da, okej, okay, I get it. Da i ne. Dakle, Valentin pokušava da vam predoči kakva je bila moja reakcija na film. E sad, stvari u tome što smo mi film, kao što je on rekao, gledali u bioskopu, što je bila najgora moguća, najgori mogući izbor za mene. Zato što sam ja bukvalno većinu vremena, mislim, kao plakala. Ne zato što je film tužan ili patetičan, nego zato što je predivan. I bukvalno toliko iskreno komunicira emocije. I mene je stvarno pogađao u trenucima, ne kao zato što se direktno ja konektujem sa nekim situacijama, ali toliko su univerzalne stvari, ljudske, jako lepo i suptilno prikazane i nenametljivo, da nekako ja kada se sretnem sa takvim kao vrlo autentičnim i neposrednim prikazima detalja iz života, mene to stvarno, mislim, ne pogodi, ali kao reagujem tako što kao plačem. Imam to neko kao emotivno pražnjenje i meni je ovaj film to radio 70% vremena u bioskopu. Ja sam bukvalno... znači sedimo u bioskopu i sad većina bioskopa se smeje, nešto kao... I ja osjetim ovako rame pored sebe koje ovako... I okrenem se i ja ovo... Ne, a meni kao rukavi mokri, radim ovo sve vreme. Ovaj, tako da je meni bi bilo idealno... Te da pogađa, zato što ti voliš i ja i ti se slažemo, imamo, inače to za fin brak treba da se slaže toko filmova, brate. To je velika stvar. Ali, ovaj, ne, nego je, fora je u principu to kao da oboje preziramo patetiku i to patetisamo. Da, ovdje je bukvalno nula patetike, a toliko su velike stvari ispričane. I u prvom i u drugom, ali u drugom je, brate, razvaljeno. Ne, drugi je bukvalno zato što nekako prikazuje ti minimalno koliko treba da ti shvatiš da. Situacije, odnose, ceo podtekst, šta sve tu nije rečeno. Ti to nekako jako lepo shvatiš i onda možeš nekako nesvesno isto da dogradiš kao, ok, šta je dovelo do ovoga? Zašto oni sada ova... I kao, toliko je blisko i toliko je ljudski da stvarno možeš da proživiš sa njima određene situacije. I meni je jako žao što sam ja ovaj film gledala u bioskopu. Jer ne bih ga ponovno. Ne, gledala bih ga kod kuće zapravo, jer kao kad me film tako radi, kao je, onda volim se raspadnem kod kuće, kao da ja moram da gledam druge ljudi i da budem u fazonu, moram da pazim koliko sam glasna ili tiha. Ovaj, i nekako ljudi najčešće negativno reaguju na to kad vide da neko kao, mi imamo problem sa tim, da kao ako neko plače u fazonu, šta je, zbog čega, kao, ali tebi zovi neko... Zovi medveda! A da ima for Louis C.K. kao, pa kad neko pokaže slabost, kao, ring the bear bell! Baci ga medvedima. Baci ga medvedima. Ali, ovaj, ne, meni je samo izuzetna preporuka za ovaj film tada, zato što mi živimo kao u, mislim, mnogi od nas koji žive na netu, brate, i otrovani su internetom, i živimo u tom jednom kao čudnoj toj distopiji gde smo ubeđeni da je život pakao postao, da je sve kao kapitalizam, da je sve zlo, da je 5G i COVID i vakcine i, brate, Jeffrey Epstein, i Vučići, i Mačići, znaš, kao svi ti, kao sve to, kao taj ceo pritisak koji mi imamo, ono, oko nas kroz medije, taj otrov, i onda ti kao zaboraviš, ovaj film te podsjeti kao da si ti sve vreme dok to ide, živ, jebote. Kao živi, pričaš nešto s ljudima, lupaš neke fore, znaš, i onda nekako kao što se više izlažeš tim medijima, to si luđi zaboravljaš da... Pa hrane te, da. Hrane te, da. I ti postaješ ono čime se hraniš. I ti onda zaboraviš da kao blejiš to na bajsu, kao da voziš bajs. Kao voziš bajs nigde, gde ideš nigde, ne vozim bajs. Izvini, ne voziš bajs kao trening, da, kao trebaš kardio.
Kaj, to je horor. Da. Užas, mi smo prestali da vozimo bajs, jer brate. Jer je lepo, da. Jer je lepo. Kao osjećaš vetar u kosi, gledaš oko sebe. Da. Kao... Staneš malo, siđeš bajsa i onda malo stoje, pa se vratiš na bajs. Da. Nego ti vežbaš, ti ideš na bajs da bi sutra bolje radio na poslu, kao. Gazdi više para da napravim, da mi krvotok radi rukice, da mi brže kucaju. Užas. I ovaj, i tako da je ovaj film baš ogromno podsjećanje, pritom ja ne znam da li se pojavio smartfon u filmu jednom. Možda je bio. Pojavio se, nima. da, pa kad njemu zvoni telefon kad treba da ide na onaj, da vozi kumu na prijemni, da pređe prugu, ima telefona. To je ali čekaj, ajde samo zapravo da setujemo, dakle... Skroz ćemo da spoilujemo film, ljudi, znači stvarno kao, ovaj, možemo pokonu da kao kažemo od sad spoileri, kao stvarno ne morate da gledate, ali... Sejvujte za kasnije. Da, sačuvajte podcast za kasnije. Mene zapravo jako zanima da ljudi podele svoje utiske kad budu gledali. Valentin se većinu vremena smejao. Sad, ja znam da ti imaš taj odbrambeni mehanizam, da kad gledaš filmove kao on, intelektualno ih gledaš i kao sad ćeš... Kako ih gledaš, to je naj... Ako te emotivno pogađaju te unutra. Dobro, normalno, bože, neću suzu da pustim me, brate. Ne, hoću da kažem da tebe muzika nekako radi... Da rizikujem da izađeš iz kuće s detetom odmah, ne znam tebe, kako ćeš ti da reaguješ. Tebe muzika radi mnogo... Da. Kad zatvorim vrata. Vi odete gore da spavate, ja zatvorim vrata i onda... Intenzivnije. Mene, recimo, muzika retko kad. Retko kad imam tu vrstu kao reakcije koju imaš ti. Da. Ali mene film, knjige mogu, ali i filmovi kada su ovako, kao, brate, da, mogu i knjige, totalno, da ima onih knjiga koje imaju kao ono fleke od suza. Fleke od suza, koji je književni klub. Otvaramo književni klub. Fleke od suza, da. Zanima me zapravo da li ćete više reagovati kao Valentin, pošto ceo film ima taj underlying humor, vrlo u nekim trenutima diskretan, u nekim trenutcima izlazi u prvi plan i kao imamo čak neku tu vrlo komičnu scenu. Pa imaš komediju, ono domaću komediju. Da, baš kao domaća komedija naglašena u tom nekom centralnom delu filma sa svegarovim sukakom koji ide u pozadini. Dakle, da li će vas više raditi taj kao duhoviti moment srpske neke kao komedije humora? Ili ćete više reagovati poput mene, a to da vas stvarno emotivno, ono kao da meni se... Meni je ta komedija kao, mislim, ja ne volim inače tu komediju, meni je to najslabiji deo filma. Prijao mi je zato što se kao, ono, naš kao povez, ono, krene, brate, akcije. Ali ne, najjače su mi ti to kad blek, kad onaj lik vozi bajs u krug, u dvorištu. Da. Ništa, kad ne rade ništa, tad mi je ono, hoću da živim. Ono, s lubenicama na suncu, to je, brate, to, na reci, može. Da, bukvalno su čekirani svi ti kao letnji light motivi, kao imate lubenice, šetnju po parku, vožnja bajsa, letnja noć, vožnja po reci, skakanje u tu kao ono hladnu vodu, golden hour, to kao... žuto, divno, svetlo. Solaris, ljudi, pogledajte, moj ja i Boris smo vrištali o tome koliko u Solarisu dobro snimljen početak, Tarkovski je snimio. Brate, meni je ovo lepše. Marko nije loš, brate, blizu je ono... Znaš, da se ne znam, su bolje kamere trebale naštelovati one kante s kojima je snimao Tarkovski, možda je bilo zajebanije. Ne znam čime je snimao Marko. Ali jako lepo, znači, ono, izuzetno dobra fotografija. I u ovom filmu, da. Meni je u ovom filmu sve lepše nego u drugom, jer mi je okej, pričali smo ono, mi znamo zašto se tebi dopada. Metal. Meni je ovaj film, zato što ti imamo, pratimo zapravo, puno stvari je isto kao i u mom jutarnjem smehu, bukvalno se vidi da je radio isti čovek koji je nekako našao svoj izraz i dosledan je tom izrazu, nije ono kao sad ću probam ovo pa ću da probam ono, nego vidi se da je to isti čovek. Isti je taj pristup da mi samo ulazimo u život nekih ljudi i posmatramo ga kroz izabrane scene režisera. Film nam ništa ne objašnjava, sami tokom gledanja filma mi
skapiramo koje su relacije, koji su odnosi, šta se dogodilo. Isto, ne kaže nam gde se događa film. Pošto je ovo prvi film koji sam ja gledala od režisera, pomenula sam to i u prethodnom podcastu, kad su krenuli da govore, ja čujem da izgovor nije Beograd. Da, da. Bukvalno mi je trebalo vremena da kao pohvatam gde je, kao da je Kragujevac zapravo, ali to se u filmu kaže da je Kragujevac u, ne znam, ono 45. minutu, da, jer kao da. Nije bitno. Nijednog trenutka likovi u filmu ne pričaju stvari zarad publike, kao da publici nešto bude jasno, nego su toliko dobro spontano napisani ti dijalozi da stvarno im veruješ da su između ljudi koji su, ispostavlja se, sestra i dva brata, žive u Kragujevcu, u porodičnoj kući, roditelji bez roditelja. Nijednog trenutka se ne pominje šta se sa roditeljima bitno, dogodilo. Da, da. Pa kao nije da nije bitno, ali kao nekako oni nemaju potrebu da nama objasne šta je... Da, nekako je kao nije samo kao ti si ušao u njihov život u trenutku kada oni tih dana nisu spomenuli. Kapiraš? Zato je cool, nekako je kao nisu rekli. Mislim, kao ti si samo uleteo u nečiji život. Ne, jasno, ali vrlo jasno da ti roditelji više nisu živi. Kapiraš, samo je nekako... Okej, okay, da, bili bi, da. Kapir, znači, da. Imamo... Bili bi u nekoj formi spomenuti da, imamo da to, ali... I ne, imamo spominjanje mamu u jednom trenutku, jer ovaj, ja verujem, da. Najstariji brat pravi te čupavce i onda... E, ja sam sad samo izvukla imena da ne bismo pričali ovaj brat, onaj brat. Moca je, ja mislim, najstariji brat. On je lekar. Dobro. I on ima ćerku. Imamo Višnju. Ona je sestra, ajde da kažemo da je ona srednja. Dobro. Ne znam da li dobro ređemo ovo kao kako su. I imamo Vasu. Njega glumi Nikola Rakočević. A ovo dvoje su glumci koji su glumili u Mom jutarnjem smehu. I ono što je meni posebno zanimljivo je, kad kreni, ako... Sad, većina vas će vjerojatno gledati Moj jutarnji smeh, pa će gledati ovaj film. Da. Pošto dvoje glavnih glumaca iz Mog jutarnjeg smeha se javljaju u ovom filmu. Oni Moj jutarnji smeh završavaju u vezi. Da. Nekoj. Ovde kreće film tako što mi gledamo lika iz Mog jutarnjeg smeha, kako detetu pravi čupavce. I to, brate, ovo like čupavce, znači jezive čupavce. A. Inače, ja sam razmišljala da napravim neku kao healthier verziju čupavaca, kao omaž dok pričamo o filmu, ali kao nisam stigla da... Znači, on pravi te čupavce, u sledećem kadru se pojavljuje ova devojka. Iz prethodnog Višnja, koja opet ne znam kako se zove, zaboravila sam. Nije bilo. Da. I ti naravno misliš ja da je to zonu, da su da, ovo dvoje su u braku i imaju dete i kao neki... jer nešto se oni tu kao odmah pođapaju, malo ona njemu nešto prebaci, nisi dobro upotrebio reč, pogledaj reč, kao bukvalno nešto kao malo... Iako, okej, ovo je neki čudan brak, nešto im baš nije u najboljem, najbolji trenutak u braku ili nije najbolji dan. On stavlja dete na spavanje, odlazi nešto da uči za specijalizaciju, ona isto nešto vamo je oko... Okej, kao dobro, aj sad ćemo da vidimo gde će da ide film. I tipa 15 minuta, ja kao ubeđena, dete je njihovo, 15 minuta kasnije dete nju pozove kao tetka i ti da, kao, da. Brate, kao... Brati, sestra. Brati, sestra i imaju trećeg brata, mislim kao treći član porodice koji živi u Beogradu i glumac je, to je Nikola Rakočević. Da, Nikola Rakočević. Koji je pred kraj filma, koji ima jako lepu scenu snimljenu kada dolazi kući, kad ga napada pas. To je strava, da. On je burazir koji je to kao bio, da li je bio na brodu ili šta je bilo nešto? Glumac u Beogradu. A glumac u Beogradu? Glumac u Beogradu, nesreća, odložili su mu probe pa se on vraća, ima neku pauzu, ali ona njega toliko, on, mislim kao on je omiljeni brat njoj jer nije tu i kao da, retko ga viđe i ona ga bukvalno obožava. Ali to je isto tako samo dobro. Samo ti spavaj, samo ti lezi, evo ja ću da ćutim pored tebe, ja ću sad da ćutim. Da se ti odmoriš, ja ću da ćutim. Evo spustit ću ti roletne. Evo spustit ću ti roletne, jer ti odgovara ovako roletne da ti spustim dok ti spavaš, dok ja ćutim, da ti ja ne smetam prosto dok ti spavaš, da ja tebi ne smetam. Znaš, glupo je pričati dok neko spava prosto, znaš. Meni su tako dobro uhvaćeni strava, ti brate. Odnosi između braće i sestara koji kao...
Mislim, to ne može da se prepriča, bukvalno je uhvaćena ta suština, kad ti nekog toliko voleš i uživiš se i onda bi ga kao, brate, ne bi ga puštao, a nećeš da ga daviš, jer si ga se mnogo uželeo i kao imaš taj konflikt u sebi. I ona u ovom filmu... Kida, da. Tako dobro glumi i taj karakter koji glumi ta mlada žena koja je kao u nekoj fucked up situaciji, kao vidimo da ima... brata koji ono kao radi noćne smene, dnevne smene, uči se specijalizaciju, ostao je bez žene, u smislu žena je umrla, to saznajemo tek pred kraj filma. Mlađi brat joj nije tu, žive u toj kući koja kao nešto raspaducka se, vidi se da to nije neki sad lagodan život i kao ona je bukvalno ta... Meni deluje, nešto meni cool, bre. Meni deluje standardni život. Dakle, ona bukvalno u cijeloj toj situaciji koju mi vidimo, da kao zapravo nije easy life, nekako bukvalno je povezujuća materija koja komunicira između njih dvojce, rešava probleme i kad je nešto... I ona sve vreme peva u filmu. Bukvalno sve vreme ide, peva, baca fore i kad se ljuti na njih je bukvalno ljuti se, ali onda počne opet da peva i meni je kao... Ti likovi su kao priceless kad ih imaš u životu. Meni je u stvari lepo to što ti imaš, ti ovde, da, ovde nemaš, opet što kažemo kao iz prvog filma, nemaš negativice, nemaš uopšte neki plot, kao nemaš, nije postavljeno kao nešto da tu treba da se nešto reši, znači ti nemaš uopšte u ovom scenariju kao, mislim, imaš ti kao tri strukturu, uvod, razreda, zaključak. Ali nekako je, nema potrebu da te kao film da te zabavi, da te nešto iznenadi, da imaš neki, ti imaš to iznenađenje sa kao ženom koja je kao umrla, ali to je nekako elegantno i, to je... i kao dati neku obojiti nekako kao, znaš, pogodite, jako je, ali ti pre toga nemaš neki kao build up, da li je ili nije, znaš, nema ničeg jeftinog u filmu. Da. Bukvalno nema ničeg jeftinog, nema nikakve potrebe da bude patetike, niti da bude thriller, niti ništa. I baš je osveženje. I super je što su svaki od likova je realan u smislu da je i dobar i loš u smislu da je kao čovek, gomila mana. Nisu jednodimenzionalni. Da. Potpuno su obojeni, kako se zove, Rakočević, kad se pojavi, meni on prvo deluje kao da je, brate, neki smarač, kao boli ga dupe za sve njih. Onako malo je pogubljen lik, kao malo je, da li je egoista ili sebičan ili šta god. Ali nekako, ali na kraju nekako zavoliš i njega, ovaj glavni lik, kako se zove? Moca. Svi su glavni likovi. Svi su glavni likovi, da. Za Mocu isto, za glavnog lika isto si nekako kao... Šta je, brate, s čovekom, kao, znaš, kao, je li je iritantan ili nije? Bipolaran OCD. Bipolaran OCD, kao, raspada se čovek, ali kao prepozitivan i zapravo ti na kraju, kada to je prelepo, što tebi, kada saznaš da je njemu zapravo žena umrla i da se on sad sam sa sestrom stara o detetu, dok medicinu, dok se raspada, brate, na onoj medicini, Da je on zapravo ceo film pod ogromnim stresom. I da ti u stvari sve vreme gledaš čoveka koji jedva drži konce u rukama i onda pokušava pevanjem i tim turetima to... Da, ti tureti su, da. Kad ide niz ulicu i ono dere se po dvorištu sam na sebe. Meni je to tako ljudski, tako je divno. On je odglumio tu... A može neko mi kaže, skaže odglumeo? Brate, sve je to srpski jezik. Kako god hoćeš, kaže. Da. Odglumdio, nije bitno. Pritom imam problem, pošto sa Teom ovih dana kao namjerno krivim u reči, to nam je neka igra, lost. Što se njenog lika tiče, super je zato što je baš, ona je taj kao, to je vrsta osobe koja je lepak. Ima social glue, ja. Da. Ona je lepak i ona je to kao... Ona je tu da te izačikava i da te... da ti raspiruje energiju da budeš živ. A opet i nekako da kad se nadrndaš previše na nju ili na nešto, da ona bude u fazonu, brate, kao koju upustiš.
Dobro, dobro, ajmo, idemo dalje. Kapiraš kao dobro, dobro, dobro. Meni... Život ide dalje, život ide dalje. E, i nekako mi je to mi najveća poruka filma, da u smislu kao, kao dobro, dobro, ok, si ljut, cool, razume, ajmo, ajmo, znaš, ajmo na reku, ajmo da kupimo tu lubenicu. Ljuti smo svi, idemo sad ljuti da kupimo lubenicu i onda dok nosimo tu lubenicu, kad dođemo do reke, bit će sve okej, okay, onda ćemo da jedemo lubenicu i bit će sve cool i lep je dan. Nekako imaš taj, kao, imaš taj trip kao, nemoj da zaboraviš da život ide. Znaš, nemoj da je kao, nemoj ono, naš kao, živi kao, kao Triiron što smo pričali. Ja i Boris što smo uređivali, kao živi sad, sad, sad je život, sad, evo sad, dok snimam ovaj podcast, sad je život. Ja bih samo da se vratim sad kad si opisivao nju, meni je, ima ta jedna scena pred kraj filma. Prvo bih rekla da niko od glumaca suštinski nije napisan da ima neki ark, da sad kao nešto mu se dogodi, osim Moce, koji kao prebrodi svoj, kao... Šta tebi, svi imaju ark? Ja da ne budu izvalim za višnju. A sigurno ima, mora da ima. Samo ne možemo se, gledali smo jedan film, jebi ga. Ali nema ni Vasa kao da... Oh, saprate, na kraju ima onaj... Ali nema onaj... Najbolji, brate, jeste najlepši... Jeste baš sam htjela da dođem do toga, ali to nije kao on samo... To je prihvatanje, to je on je kao... Zato što je on... Kapiraš, on nema ključ od koji... Ajde sad ispričamo scenu. Znači, to je scena da ako je meni... Ah, ja se raspala na toj sceni. Je, dakle... I meni je bilo, brate, ono... Mislim da sam malo zasuzio. Dakle, on je, to je, to, to je taj brat, znači Nikola Rakočević ga glumi svaka čast. Pokidao čovjek. Koji je u Beogradu, dolazi kod njih, bude neko vreme, vrati se za grad i onda iznena da se vrati jer su mu nešto probe odložili, pa je on rešio da se vrati da bude još malo kući sa, sa njima. I ispostavi se da nema ključ i da je kao sedeo satima nešto jer ovi nisu znali da će on doći. Bla, i sad bukvalno, ja mogu da zamislim taj bes i, i kao taj osjećaj kao ja ne pripadam ovdje, ja više nisam deo ove kuće, jebeni ključ, jebote, možete ga ostaviti ispod otirača ili negde. Došao sam svojoj kući i ne mogu da uđem u kuću, kao fuck you, kao kakvi ste. I bukvalno taj hate koji on, koji iskreno izađe iz njega i vidiš koliko ga je pogodilo i da se zapravo osjeća odbačeno i distancirano. Aha. I da više nije deo tog kao porodice nije, zapravo. Ide u Beograd da bude glumac. I meni je tu ona koja ga sasluša iz kapira i kaže... Idem da napravim ključ. Idem da napravim ključ, kao... It's fine. Evo sad, i onda on kao, neću ključ, da se, što mi niste dali ključ, ko je izgubio ključ? Evo sad ću dobro da upravim. Ja sam bukvalno ljudi... kao... Thank you, kao... Ljudi, da, to je, znači, u ovom filmu ima neobično puno scena koje su najsitnijim stvarima. Znači, to je, ljudi su mnogo voleli Seinfeld seriju, zato što se Seinfeld bavio izuzetno trivialnim stvarima u životu, koje zapravo čine život. Tako svakodnevica, ti detalji, sitne svađe, sitni problemi u prodavnici ovde, onda sa prijateljem nešto, nešto se... Niste se razumeli i onda se tu nastane... Ne bih ja ovo poredila sa Seinfeldom nikako. Iskreno. Ne, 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 imam, dobro, ne, prate, ovo je bolje, naravno. Ali ovo, to je Seinfeld, je ono američka, cinična, egoistična komedija njujorška. Ali, ti govorim da je ljudima zapravo zašto je Seinfeld toliko bio, da kažem, strava, jer je strašno univerzalno. Znači, to su bukvalno problemi koje su oni uhvatili su... primenjivi na gde god hoćeš. Kapiraš, kao te situacije, svađe između ljudi. Ili nešto što se desi. I ovde isto imaš to kao, bukvalno to kao, da ti imaš scenu to sa Bajsom, kad ona, da, kad ona se vraća sa, otišla je s Bajsom da se vozi sa ortakom, vraća se uveče, vozali su se ceo dan, bilo im je ekstra, i vraća se i da li se sjebala guma ili nešto, ili ona crkla, nije bitno, oni žive na brdu nekom jebenom, i ona gura onako, uz to brdo gura Bajs i to si ti rekla baš super u prošlom i kao to je tačno taj osjećaj kad si ono, ono prljeveš ti ruke, smrdiš na
prljavo, vratiš se kući, znojav si. E, ba, znaš ovo od ulice, znaš kad koristiš ruke pa ti imaš miris leta, ono... E, to nije miris prljavštine, izvini. Ba, jeste, od bajsa, brate. Nije, to je tvoj doživljaj, dakle, moj doživljaj. Ali miriše leto, vruće je, ono, noć je, guraš bajs, mučiš se ili pukla guma i kao, brate, ali do jaja je. I vuče se kući i dovlači taj bajs i ulazi u kako se zove, dvorište. I neće da ga stavi u šupu. Kao spusti ga samo bajs, spusti ga u dvorište. I moca čiji je bajs, koji ima OCD, to neki poremećaj, kreće da je drnda da... I sad ti ste neke lepe scene, divne, ulaze u dvorište i kao nastaje sad kao problem debilan, gde moca krene da govori kao, aj kao, ali vrati samo bajs u šupu. I ona kao nešto priča dalje. Dobro, dobro, kao, ajde, jel možeš samo vrati, aj samo bajs, aj stavi još. I ona kao, ba neću nekak, vrati bajs. I nasteha, vrati bajs, vrati bajs, stavi bajs u žup, stavi bajs u žup. I sam se dere sa te neke terase na nju. I to je genijalno, znači, to je, to, i super je zato što su 5 minuta posle okej. Okay. Nekako kao život ide, znaš, kao ide, sve, razumemo se. Da, zapravo su vrlo ljudski prikazani. Ko ja kad šupu ostavim otvorenu po hiljaditi put, brate, i padne kiša i pokvasi nam šupu. Te situacije kao da ti u toku, da kao nije linearno i nije nekako homogen, nije homogena svakodnevica, da je kao stalno... kao okej, okay, ili stalno ili je stalno užasno, nego zapravo je sačinjeno od puno tih trenutaka kad kao brecneš se, iznerviraš se, smiriš se, bude lepo, fuck, zakasniću, panika, histerija, pa ti je lepo, pa kao nešto, zapravo ti imaš te sve vreme isprekidanu, to je sačinjenu svakodnevicu od mnoštva iskustava koje su ujedno, ne ujedno, nego i lepa i ružna i prepliču se i nekad su zbunjujuća i da nekako film to raspakuje i pokazuje ti vrlo lepo kao život je sve ovo i kao na šta ćemo da stavimo akcenat je naš izbor i kao da. U kojoj od tih emocija ćemo izabrati da ostanemo je naš izbor. Tako i šta je. Će nam obojiti dan je samo naš izbor. Jer ovde opet kažem i vidimo... Pa dobro, nije samo izbor, nego više kao, u smislu, ti se navikneš, znaš što je zeznuto, to ti je kao kad te uhvate algoritmi u taj neki kao mračni trip, ti zapravo nemaš ti izbor, ne izvališ ti da si krenuo u pogrešnom smeru, nekom negativnom. To je ono kao malo po malo po malo po malo ti nekako kao op op op, znaš kao, odjednom si ono, brate, kao, znaš kao, za par mjeseci si kao, ono, pun mrak, pratiš neke mračne... To ono ja kad upadnem, brate, u Ukrajina, ono, znaš ko, jebote. Znaš, morao sam da gasim, morao sam da telegram, brate, sam morao da prođem i, brate, da pročistim. Jer mi je bilo heavy, kapiraš, posto mi je mračan dan, jako. A nisam, izvinjen, a malo po malo nisam izvalio. Mikrodozing koji se pojačava i ti ne izvališ, ti si odjednom posle mjesec dana, brate, kao gledaš ono na telefonu horore. Dobro. A napolju divno vreme. Sedim ispod bora našeg divnog i ovako, ono, gore ljudi upakluju. Užas. Ove, tako da treba se, ovi filmovi su strave jer te podsjetete kao klik, naš, izbacate iz tog pakla. Da, ja bih samo isto htjela da kažem, mi smo u onom prvom momentu, kad sam prvom pokušaju snimanja, si rekao da tebi ovaj film ima dokumentarni... dokumentarnu vrednost u smislu da kao ponovo su scenografije on location interijeri, nameštaj, kostimi kao sve je snimano vrlo autentično muzika je nema je osim ako je neko pusti ili je neko peva bila je u jednom trenutku i imalo je smisla koje? Pavarotti ali ja mislim da to Moca kreće da peva znaš da on peva i prilazi i kum ga čuje. I onda krene muzika u filmu. Onda, a dalje, kao spontani nastavak da. Njegove pesme. Kao, da. Jako puno imamo scena kao i u prvom filmu, a to je da je tišina. Da, kao, da. Sedimo sa njima u prostoriji, kao tišina je, nema filler nikakvog zvuka. I
ja sam samo rekla da meni pored tog dokumentarnog nivoa filma koji definitivno postoji, deluje da je on ipak uhvatio tu neku univerzalnu temu, životnu, ljudsku, da, koja će moći bez problema da se gleda za 20, 30, 50 tako godina i da je snimio film koji će što... Samo će dobiti na vrednosti, zato što će postati vintage. Postaće evergreen, jer će biti zapis jednog vremena, arhitekture, ulica, odeće, muzike, kapiraš? Biće zapis jednog perioda sa univerzalnim vrednostima ljudskim. I ljudi će da ga gledaju romantično, još će biti jači film. Maybe. Pritom ovde isto imamo jako malo glumaca, znači sad pratimo suštinski njih troje i devojčicu koja ima nekih 5-6 godina. Hoćeš ti da se osvrneš kako je ona odglumila? Ma pokidalo dete, brate, ljudi, gde ste našli ono dete, razbija. Znači, rečenice koje dete govori su rečenice koje naše dete govori. Da, bukvalno. Starije je od njega 2 godine. Da, vidi se, da, pa ne znam da li je 2, nekoliko godina, ali ja bukvalno mogu da vidim ovo što Teo sad priča da će, da, neke su identične, tako da su kao vrlo autentične, baš je kao dete odlično i njen delivery je kao toliko spontan i iskren. I ima ona jedna scena na kraju filma kad ona odlazi da ga isprati na posao i kao sad će da otrče kući i okreće se i kao gledaj me sve vreme. Ja sam kao, Teo tu bukvalno sad radi, kao kad nešto kao gledaj me i onda se okrene, gledaj me. Da, gledaj me. I onda ti kao nešto, gledaj me sve vreme. Da. I onda ti moraš ovako da, čekaj me na Zoomu, brate, da saznam ga, ja moram da gledam ovako u Teo koji kao, radi to. I kao da moraš da ga ispoštuješ. Ne, moraš, ali je jako lepo. Pa lepo je, trat, moraš da ga ispoštuješ, brate. Ostaviš mali ovo žilčić na mozgu, brate, kuka, ono, iskuliraš. Ali ove... E, a kakva tebi bila ona scena? Recimo, meni je jedina scena na koju mogu kao da se... Požališ? Da, je scena koja je jako blizu početka filma kada saznaju vest da im je umrla nastavnica glume. A meni se to nije dopalo, da. Meni se to isto nije dopalo. Sad ja ne znam, nisam ništa istraživala jer ne volim to da radim. Moguće da je to zapravo... Pa linterni neki kao... I osvrt možda stvarno ili mali omaž nekoj ženi koja je njima, nekima od njih, bila značajna ličnost. Ulaz u svet glume, prvi kontakt sa nekim dramskim sekcijama i nečim je moguće da je žena stvarno preminula i da je on osetio potrebu da taj detalj stavi u film. Ako je tako kao ok, legit je, ali film nekako pije vodu, sam film i bez toga. Bukvalno samo ta scena mi je off. Da, ali je moguće stvarno da je njima bitna jer toliko je meni kao off da mi deluje da brate kao da su uzeli svoju... ono, bukvalno kao da im, ili je umrla neka žena, brate, u Kragujevcu koja ih je naučila da glume, ili je ranije umrla pa su joj dali omaž kao, kao Šatro sad je umrla. I moguće da je bukvalno ona fotka, da je to ta žena. Moguće da su, da, više nismo ništa da istražili, da, oko toga. Da. Ali, ovaj, zato što ni na koji drugi način ne utiče. Se posle, da, ništa. Da. Ovaj, i htete da... Inače, imam trip da ovi ljudi prave filmove zbog sebe i to mi je cool. To mi je cool. Delo je da prave filmove za sebe i to je umetnost koja traje i jeste kada neko radi za sebe. A to je na tebi je da se, brate, ono, prihvatiš ili ne. I ima jednu veliku manu film, a to je... Jebote ljudi, jel možete jebem u sunce da stavite psovku jednu? Ja sam bukvalno stojim znači, ovde. Znači kao, brate, molim vas, ono... Dakle, ponovo velike pohvale zato što svi pričaju kragujevačkim akcentom. To smo već pomenuli, ali ja mislim da su oni ovaj... U nekim scenama bukvalno vim, mislim, ja sam kao dodavala psovke, kao aman, kao... Jedi gol, napre, znaš kao mislim... Šta već ko koristi. Šta već ko, pa da. Ali bukvalno ima scena kad kao nedostaje taj, kao završiš umjesto njih. I ja mislim... Previše lepo, previše nice. Ja mislim da su bukvalno hteli da imaju film, kao porodični film, koji bez problema mogu da gledaju roditelji. Nema seksa, nema nasilja, nema psovanja. Ali ovo, ne, ali svakako kao fali malo, samo malo ti... Da nije toliko...
zaglađeno. Znači, da, zato što je meni nekako, ako hvataš, ako praviš film o Srbima, Srbi stvarno psuju. Mislim, da, jebi ga. Evo, makar Srbi s kojim se mi družimo. Da, mislim, da. Kao, ne. Imaš ove neke nove, brate, koji ne psuju, brate. Jel da? Da. Ovo neka fina deca, brate, nova. Nemam pojma. Možda mi mašimo, znači možda smo mi ono dinosaurusi koji odlaze sa svojim psovkama i sranjima u prošlost. Da, možda, nemam pojma. Ne znam. Uglavnom, mada i ovi nisu, brate, mladi, svi su... Meni je ovaj film, bukvalno, mlađi, mali, kao ima mi kvalitet, čak bih rekla možda i više jer je nekako domaća stvar, kao Fellini. Da, ta, da. Taj... Amarcord je taj fazan, samo što je mnogo napucaniji. Da, i pritom ovo je definitivno umetnički film. Ti si ga onaj put uporedio sa Tarkovskim, tu sam htjela sad malo predati, kažem kako Tarkovski snima vodu, ovo je imao kadrove vode, meni je ovo lepše. Zato što mi je kod Tarkovskog taj prikaz vode, makar u Solarisu, kao jako nekako hladan i kolor korekcije vuče ka plavo, zeleno i sve nekako kao... Rus, brate. Da, ovde je sve toplo i kao... Ovo, brate, Kragujevac, brate, Lubenica, brate. Da. Htio da kažem za Fellinija poređenje, znači ovo je umetnički film koji je jako gledljiv. Da, znači ne zahteva, nije pretenciozno umetnički da kao po svaku cenu hoće da bude nekako drugačiji, da sad kao reditelj mora da nađe neki poseban način da... Posebnost ovog filma je u tom talentu da uhvati tanane stvari koje nekako čine momente u životu autentični. Bukvalno, kao to je, i to je ogroman talenat. I onda ti kao ne treba neki poseban režiserski izraz, kao ili forma, ili kao što je Tarkovski radio u Zrcalu. Da. Koje se tebi dopalo? Odličan, bre. Odlepio sam. Ja ga nisam završila. Dobro, 5 minuta pred kraj si spavan, 5 minuta. Da, ali kod njega imaš taj moment kao zbunjujete namerno. Znači imaš 3 vremenske ravni. Ne znaš da li je ovaj dete koji je u ovoj ravni zapravo odrasli, da li on kao se seća unazad, da li su ovi ljudi isti, kao why? Kao nema razloga. S jedne strane, ako ti sad gledaš taj film kao izolovane segmente nečijeg sećanja ili mašte ili kao šta je stvarnost, a šta nije, jer imaš je kao i to ogledalo u nazivu koje treba da ti kao dodatno ubaci kao sloj tumačenja, kao možeš da uradiš i ovo. Pa meni ne, pazi, razlikuje se, kao naravno da je i ovo to, ali na što je problem, ako bi ovo ili, ma vrate, različite su, nemam mi zezati, znači, nisam gledala do kraja, zaspala sam. Ne, dovoljno se. Ba isto je, do kraja, Tarkovski, on ti je kako krene, on tako završi, brate, isti kurat. O, nema on tu ništa, reveal neki. Ali, znači, pojenta je što da Marko Đorđević snima, na šta je tema ogledala? Kao o emocije, kao život unazad kad zatvoriš oči i kao scene i emocije i boje i sve što ti otprilike opisuje život tvoj, tako tvoja keva, to sećaš se fabrike, pa da, mislim kao da, autobiografski film, kao magla svega i kao zato imaš i dokumentarne, kao ruske, te balone, to se on seća kao kad su oni dizali, ja se sećam tih čuvenih balona sovjetskih kad su lansirali u svemir, pa kao sve to, kaj priješ, kao na primjer ja kad bi se sad sećao, ja bi se setio kao, aj priješ ćemo o zerkalu. Neću. Ali, dobro, pričat ću sa Borisom. Pričat ću sa Borisom, mojim pretencioznim kolegom Borisa. Amaterizam. Ali, znači, poenta je što je radnje ovog filma se dešava u 2 nedelje. Zerkalo je, brate, 350 godina života. I Marko Đorđević da snima film o celom svom životu, napravio bi ogledalo. Prijatnije, manje pretenciozno, ali, kapiraš, morao bi u to da ode. Kako bi snimio? Ovako, kao napravio bi verovatno vrlo pažljivo odabranu selekciju scena i situacija koje te teleportuju u te trenutke, nebitno da li si ih ti doživeo ili su ih ljudi bliski tebi doživeli.
ili su samo toliko realistično prikazani da tebi kao nekako naslaga ljudskog iskustva životnog u tebi kao govori da kao kapiram, jeste, ovo može da se dogodi. I mislim da zato što ima talenta da detektuje te situacije, dobro, i da ih jako autentično i iskreno snimi i prenese, kao makar na mene, evo, kao vjerojatno ljudima koji imaju slični senzibilitet poput mene, verujem da će slično reagovati na film i da će tačno da ukače sve te kao lejere značenja. To je feeling. I mislim da će, da bi hipotetički snimio upravo takav film, da ne bi brljao napred, nazad, u boji, crno-belo. Misliš? Pa zato što to ne radi... Ne bi crno-belo, to je baš Tarkovski s crno-belim smaračka, pali gasi čovjek na mikseti, brate. Zato što to evo, na osnovu dva filma nije radio ovde kao imamo vrlo pravolinijsku radnju u oba, ali nije ni bitno, nekako nije, hoću da kažem da nije pretenciozno, jako je gledljivo, jako je prijatno i jako je lepo. Mnogo lepše, ako mene pitate, od mog jutarnjeg smeha, koji je depresivan i težak za gledanje i nekako na kraju on završava pozitivno, ali toliko moraš ti da se investiraš u to gledanje da bi došao, a ovaj film je bukvalno... Ma vince, brate, lagam, belo vino. Ali nije, ne mogu da, ne, on jeste feel good jer te napuni tom kao pozitivnom energijom, kao bit će okej, ali... Imaš ti te lejere, kao nije banalno život je okej, okay, nego je kao nekako vrlo kao ispunjena ta poruka svim mogućim različitim kao emocijama, stanjima, problemima, kompleksnosti života, kao ali bit će okej. Okay. Tako da meni definitivno ovo je mnogo više legao, mnogo je univerzalniji i mnogo je lepši. Ja bih voleo baš, vidjet ćemo kuda će ići, ono, definitivno pratimo kao režisera, to je to, znači čovjek mi se kupio, svaki sljedeći film da gledamo. Ja mu dajem dva filma da sjebe. A, kao fore. Kredit, brate, imaš ono, ne znaš što očigledno, ne, zato što se to dešava, ljudi kapiraš kao, ili se desi nešto u produkciji ili nešto, umeju ljudi da ono sjebu film ili da loše procene ili ne legne ekipa ili nešto se desi, ali nije bitno. Jako zanimljive teme, ogromno osveženje, pogotovo to sa našim kukanjem, kako su nam stranje filmove i stranje su nam serije, pa nisu svi. Samo se ne fokusiramo na dobre stvari. E, uglavnom sad dok ti to pričaš, gledam ovde plakat i naziv. I sad hoću samo da povučem paralelu između plakata za film Moj jutarnji smeh. E, inače, Jelena je pokidala sa zaključkom. Da, evo sad ću ga ponoviti, da. Mnogo bolji plakat, bolji u smislu da... E, u kom smislu, evo ga. Znači, plakat za film... Moj jutarnji smeh, ajde umontiraj samo preko da ljudi vide kako izgleda. Dakle, imamo bebu u krevecu i njega pored koji se smeje. I nama zapravo naziv filma, Moj jutarnji smeh, je nešto što se događa posle završenog filma. Bukvalno produžetak filma i taj vizual na plakatu nam govori da je ta veza koja je počela u poslednjim kadrovima filma uspela, da su oni dobili dete i da njegova nasmejana jutra počinju kada on osnuje svoju porodicu, dobije svoje dete, odvoji se od svega ovoga što ga je mučilo i kao taj jutarnji smeh počinje tada i nama je zapravo plakat neizostavni deo filma. Jer dopunjuje film, bukvalno pa film završava. Se... Pa da, kao imaš taj kao epilog na film je plakat, što ja kao nikad nisam videla takvo rešenje. Mega originalno. Znači, ja sam bio bukvalno u fazonu gde je beba u filmu. Znači kao debilno. Gde je beba? Nema bebe. Ove, kakva je ovo crna beba? I fenomenalno si ukačila i nikad to nisam video ranije. Meni je to predivno, da. Ovde ne vidim tu simboliku, čak mi i naziv filma za danas toliko je lepo, lep mi je naziv. Loš je prevod na engleski, ljudi. Za na engleski je Enough for Today. Enough for Now. Enough for Now. Da, nema čak ni Today. Da, nema, nije Enough for Now, malo je negativno, čudan je. Možda Let's Call It a Day.
Ne, meni je ovaj plakat grafički, kad ga pogledam, jako lep. Kao, lako ga zapamtiš, ne možeš da ga pomešaš sa nečim drugim, kao svedene su boje, vrlo je ta simbolika kao zalazak sunca, to zlatno svetlo, taj osjećaj. I dalje ovaj burazer... Iza njih malo je odvojen, da. I kao cijela ta zapravo dinamika koja je kod njih u porodici, ovaj, lep je, ali nema tu dodatnu vrednost sada ti zapravo da još neku informaciju o filmu i da ga nekako da. Zaokruži, nego je kao ispričali smo priču kao u svakom danu što se dogodi dovoljno je za taj dan, kao nekako je. Da. E, ali je, inače, da, kao za prvi film, zaključak mi je da je ovaj još više kao dobronameran film. Bukvalno je film gde ti imaš trip kao ovaj film ne želi pare, ne želi engagement, ne želi da ti prodaje cecinu pesmu na kraju filma Nedelja. Da ti uvali, kao gledaš loš film o Jay-u i onda dobiješ lošu cecinu, pa kao užas. Nemaš zlu nameru, a to je kao prvo, zato što su državne pare i ja sam u fazonu, ljudi, za ovo se plaća porez. Znači, zbog ovoga mi kao građani plaćamo porez bukvalno porez za filmove, znači pare iz budžeta koje se daju za filmove, evo, brate, isplate se. To kad kažeš dobronameran film, to je još jedna stvar koju nekako... izvini, samo da podvučem ovo. Zato što ti imaš kao... društveno dobro, znači pare našeg društva koje mi skupljamo kroz porez i to ide u neki SEF filmskog centra ili ja ne znam koga, su društveno dobro. I onda je izuzetno lepo da neko snimi film koji je društveno dobro sa parama od društva koje su društveno dobro. Kao vrati društvu, uzeo naše pare i vratio nam je ljubav, lepotu, miris, kapiraš, volite se ljudi, ono, reci ne drogi, reci ne mafijaškim filmovima, reci ne Bjelogrlićevim glupostima, reci ne, kapiraš, svim tim kao pretencioznim HBO fake podvaljivanjima, kapiraš, kao dodvoravanjima, kapiram, samo iskrivljenim, nego kao... Odmah kao samo stavila u perspektivu to da je to tvoj stav. Ja mislim da većina ljudi koji takođe daju pare za porez i njihove pare su tamo, su savršeno zadovoljni i sa Nedeljom, i sa Tomom, i sa svim tim HBO-like filmovima, tako da ne znam koliko si... Ja kao, evo pa ja imam pravo, brate, na svoju... Moje mišljenje je da treba... I mislim da je Nedelja privatna, nisam siguran da li on dobije, ne znam u stvari, da li dobije pare iz budžeta. Vezano za dobronamernost filma, stvarno to imaju te neke scene kada Moca, glavni lik, ostavlja čerkicu komši pa kao, ja čekaj, moram nešto da odem da kao ostavi dete komši i da ga pričuva. Da. Pa oni pomažu toj kumi iz Banja Luke koja dolazi i pokupe. On, kao ta cijela scena, to nismo ni dotakli, on ima problem sa vožnjom kola. Da. Te scene kad on priča sam sa sobom, hoće li da vozi kola, neće da vozi kola, treba da pređe neku prugu, da li će biti vozil. I kada, bukvalno Monty Python, ta sekvenca kada on kao juri se sa vozom, voz ide, oni idu, mislim, kao presmešno, je, bukvalno ta kao neka... Benny, da, bukvalno, kao, ali nekako, taman je toliko nije da prevagne u filmu ta neka banalna duhovitost, nego kao, he, tamo malo se nasmeš, ali ti dodatno oboji njega koji kao prevazilazi, zapravo pokušava stvari da drži pod kontrolom, sve se raspada i onda kao on zapravo kao, e sad ću ja ipak da pokažem ovde kao inicijativu i da se suočim sa problemima kroz tu vožnju, jer kao inače ne vozi, seda u kola, vozi drugi ljudi sa sobom. I ja tačno kapiram taj osjećaj nekoga koji ima dozvolu, jako dugo nije vozio i treba da krene da vozi i da vozi nekoga, to je pakao. Bukvalno, kao da, baš ti... Da ne voziš ni sebe, nego baš ti kao... nije sve jedno i on je... Još je dete voziš, brate. Da, i on je super uhvatio taj kao... Nije vezano. Nema nik... Nema sedište, da. Nema sedište. Da, ovaj, taj njegov... E, to mi je... Meni je to tako bilo sa ženi ljudi, to nije postojalo, znači nisu postojala sedišta. Deca su sedela nazad
Da. Ja sam pomisla... Bez pojasa, bez... Sediš, brate, ovaj zaključaj ti, pam, brate! Ja se sećam da smo mi, kad smo to išli na more ili se duže vozimo, kad sam bila dovoljno kao mala, sam ležala na sedištu, kao legneš i kao spavaš. Spavaš. A ja sad gledam te koji kao, brate, krivi se u ovom i u fazonu sam kao... Užasno, moramo da mu kupimo da. Ono... Nema, gledala sam u ovu i veli, bla, da ne smaramo ljudi. Uglavnom, dakle, negde film podsjeća kao treba da pomažemo jedni drugima, kao da budemo tu jedni za druge, kao društvena smo bića, opstajemo samo u zajednici, kao to, taj njegov reunion sa kumom koji je predivan, jako emotivan sa tim Pavarotti, čini mi se da je Pavarotti u pozadini njih dvojca, onako dva medveda kad krenu da se grle. O sole mio! Ne znam što pevaju, nije o sole mio, ali... Ne kao ne da pevaju, ostale mi, strava, brate. Ništa, to je to, nemaš još nešto. Mislim, nekako, sad bih ja gomila u scena, mislim, pa prepričavala, da, mislim, ali to mi je nekako je, i bez veze da to radimo. Overall je taj neki kao opšti utisak neki, kao ispunjenosti nekom lepom emocijom i lepom energijom kada se napusti film. I baš je nekako... vredno pogledati ga. Jeste, jeste. Ja baš pokušavam sad da se setim. Dajte napišite primere tih filmova koji kao uhvate, prosto su kao Amarcord. Se sjećaš Amarcorda od Fellinija? Ono, od nekih scena samo. Italijanacisti da, kreću, a kao detinjstvo, svadbe, kurva lokalna, kako se menja društvo, ali i dalje se živi pod nacizmom. I kao ta priprema za rat, ali nekako kao obrat, naš, kao... Mene je ovo podsjetilo na knjigu, pričala sam sa Manom o tome, Maslačkovo vino od Bradbury-a. Dobro. Sad ti je nisi čitao, ali to je lik koji je napisao Fahrenheit 451, to, za to si čuo možda i gledao. Dobro. Da, on je napisao i knjigu koja je, mislim, možda se vodi kao roman, ali je zapravo... nekoliko kratkih priča unutra. Dobro. I bukvalno radi ovo što radi ovaj film u nekom malom gradu, priča izolovane priče o ljudima iz, kao neki mali segment kao unutar, šta im se dogodi u jednom danu, uhvatili u nekoliko dana, ali ih sve objedinjuje jer je tokom leta. I kao bukvalno je uhvaćen taj pa kao ta magija leta, bukvalno, ali da, i iz ugla kao stare osobe, mlade osobe, dečak, ovde, ne znam, košenje travnjaka, šta se događa, spremanje maslačkovog vina. Mm-hmm. I bukvalno me podsjetilo na ovo da je on to isto uspeo da uhvati u ovom filmu. Gle, ali to meni, ja to stalno govorim, da je život mnogo zanimljiviji od filma i da ti... U smislu ti, mislim, mi često pričamo kao u komšiluku našem, kao koliko mi imamo karaktera. A, da. Potpuno različiti ljudi, znači. Potpuno, ono, kao veze nemaju. I svako je karakterističan. I ja verujem da mene neko tako gleda isto. Kao, ili tebe. Ili nas zajedno. Ili nas zajedno. Kapiraš, kao iz nečije perspektive smo mi film. O, da. Kapiraš, da. Totalno kao... Evo, komšija preko puta. Komšija preko puta sigurno, brate, bukvalno kad nas gleda, on to svakih, ne znam, par meseci nam kaže, šta je vi ljudi, ja ne znam niko ko vas. Kapira? I sad da on pisac, kao možda jeste, možda je car pisac, možda zapisuje, ovaj, bukvalno bi mogao da posmatra nas, brate, ono, puši, brate, gledare si, brate, cepa scenariju, razumeš? I mi u njemu, brate, gledamo ga i brate... Ovaj, ne, ali to su najinspirativnije stvari su kao, mislim... Život sam. Sam da. Život, bukvalno. I samo, znači, samo je na tebi da bukvalno ga zapišeš. Dokumentuješ. Samo da dokumentuješ. Dobro, da si dovoljno talentovan da izvučeš situacije koje su vredne za pisivanje. Da. I sad, pazi ti koliko je čudno da ti imaš ovaj film, na primjer taj, i imaš na Netflixu 50.000 nekih thriller serija. Ne, 50.000 imaš Wonder SF Woman. Horror. Imaš Wonder Woman. Wonder Woman, da. Dođite u vojsku. Užas. A ne samo to, nego imaš gomilu onih, imaš onih nekih kao, tih kao SF, kao,
kao koncepti neke serije, kao... I ništa, ti pogledaš to i kao... Na što bih samo još rekla ako si završio sa tim pljuvanjem pa, savremene kinematografije, rekla bih samo ono što često, makar po mom zapažanju, zna da bude problem ljudima je kako da završe film. Ja bih u oba filma... Kako si završao ovde? Ja bih u oba filma pohvalila kraj, u mom jutarnjem smehu smo pričali, kao baš je ono kao kulminacija. Da, da, da. A ovdje je kraj, dakle imamo tu neku mali put do Bosne nazad, saznamo da mu je žena umrla bukvalno 3 minuta pred kraj filma i kao njemu je završen odmor, film je zapravo rastegnut na taj period Mocinog odmora. Ja mislim da jeste, da. Jeste, da, to je recimo dan, dva pred odmor i pratimo odmor. I on se vraća na posao, zapravo, on se oblači kao, stavlja užinu kao ručak da ponese sa sobom, prati ga dete i sad on smoren ponovo, jer kao, videli smo koliko se radovao o tom odmoru, ima posebnu majicu za odmor, kao, lubenica ide, leto na reci. I sad kao smoren ponovo se to kao nosi torbu, stavlja hranu, dete ga prati, on kao, fuck, opet kao, stvarnost, sve. I kao prolazi pored košarkaškog terena na putu do bolnice, do posla i isimaju ga kortaci, kao očigledno, u tom naselju i možda čak i kao vršnjaci. Ne, ode lopta, padne. Ne, pa isimaju ga, ode lopta ka njemu i on je kao, moco, ajde, zakucaj nešto i on kao bukvalno i kao pogleda, kao ne mogu im na posao i kao baci bukvalno ono kao torbu i dohvati loptu i kao zakuci i ono kao svi na tribinama su kao, kao bravo, da, kao cool. Ovaj, i bukvalno vidiš njega koji kao, to je to kao cool, život ima ove strava momente i kao jebi ga, sad moram da uradim ono što moram da uradim, uzim ono i kao ajde na posao, kao kao super je, jer kao there's shit you have to do, ali da, kao da, da. Život nije samo to i kao nekako mi je i taj kraj uspio je nekako ipak da ga završi u duhu filma, ali da je ostao pozitivan, a realan i kao nekako nije da ti prodaje neki bullshit, kao jako mi je lepo što ume da kao cijelito napravi. To ti je Jelena osjećaj tipa kad mi odemo na kampovanje i ti se tek posle 5 dana opustiš. I onda ti ostane još 5 ili 6. I onda si stvarno cool i onda dan pred si kao i onda ipak ti je cool. Još par sati ti je strava, brate, i onda nekako kao ajde kreće se, ajmo, idemo. To je, bukvalno je užasno univerzalno, baš je primenjivo na sve. Treba nam, ajmo da idemo na kampovanje. Ajmo, čao ljudi. Ništa, čao ljudi, to je to, Jelenu se presekla si mi iznenada. Gledajte obavezno film, izlazi u bioskopima. Izvini, enough for today, ko dosta smo pričali. Dosta smo pričali, da. Pratite Jelenu na tako nekako donje crta roditeljstvo Instagramu, ima divne postove o roditeljstvu, i funny, i korisne, i gotivne. Isto ima sajt tako nekako.com. Za hladovinu imate linkove svuda, ali uglavnom pratite nas na Instagramu, tamo imamo update, imamo i Face, i Telegram, i hladovina klipove, koje i dalje Jelena kači tamo, klipove, i to je to, i vidimo se uskoro, čao! Ćao! Sve što raste, htelo bi da raste, neka raste i treba da raste. Sve što cveta, htelo bi da cveta, neka cveta i treba da cveta. Neka gleda sve što ima oko, svako krilo nek leti visoko, leteti, leteti, lepo je leteti, živeti, živeti, lepo je živeti.